Poštovani gledalci, vaša omiljena emisija iz drugog ugla i što kaže ona pesma ko bi rekao čuda da se dese. Pre svega veliko hvala kubanskoj ambasadi. Ja nisam očekivala takav odjek zaista emisije svoje iz drugog ugla sa kubanskim ambasadorom, ali kako da vam kažem, nešto me naučilo da ćutim, uradim pa da objavim. I vi tako, hvala vam što nas gledate širom sveta. Sada, svaka nova emisija je novi izazov. Za mene je uvek izazov da ispoštujem te dve reči iz drugog ugla. Moj večerašnji gost je neko ko totalne predrasude imate o njemu, a pravo da vam kažem, ja sam u 5 ujutru legla dok sam zvala sve advokate, iščačkala, išli smo Belgija, Beograd, Belgija, Beograd, Belgija, Beograd, zato što nikad ne dajem poluinformacije, nego uvek tačne informacije. Sad kad ga najavim, možda nećete prepoznati, ali kad ga vidite, hoćete sigurno. Ja ću reći profesor Dejan, prvi put kod mene. Svetlana, dobro veče. Velika mi je čast i zadovoljstvo zato što sam po drugi put gost. Vidjeli smo se prvi put. Iz drugog ugla, tako je. Ali prvi put u moje kući na 22. spratu. Prvi put u studiju velikog studija B, koga jako cenim i poštujem. Ja sam došao u tvoju emisiju da upravo iz drugog ugla, tako je, pravo iz Brisela sam sleteo i pravo je meni pala Minđuša. Znači, to je dobar znak. Čim ti je pala Minđuša, znači da je dobar znak. Ti si jako lepa žena i sve ti jako lepo stoji, tako da i kada ti nešto padne, to bude samo još lepše. Ali spontano. Dobro, Dejane, da ti kažem nešto. Kada sam se, bio si kod nas zaista letos, dragi moji, kao što znate, i vi ste voleli časa, nisam časila, ni jednu reprizu nismo dali. Znači, čovek kada voli svoj posao, on ga radi maksimalno dobro. I ja i Dejan smo se sreli u etno selu, etno domaćinstvu Jeftić. Tada je on se opravdao zašto se slikao sa predsjednikom Vučićem. I tada sam ja rekla, zvaću te kada se vratim u studio, da pokažem jednog drugog Dejana. Sećaš se? Sećam se, ali ti si meni donela i sreću. Ja sam u toj emisiji rekao da bih volao da upoznam predsjednika Vučića i da bih volao stvarno da se slikam sa čovekom, s obzirom da dug niz godina živim u Briselu i znam koliko je uradio na imidžu naše zemlje. Ja se tamo družim sa profesorima, sa ljudima koji su školovani, koji su završili nešto, koji se čak i razumeju u politiku i svi oni sad meni daju ruku, kažu ti si iz Srbije, Aleksandar Vučić, svaka čast, imidž vaše zemlje je jako popravljen. Pa naravno. Dragi moji, da vam kažem, ja sam iz Srbije, pre svega danas kada snimamo ovu emisiju, veliki praznik i zaista treba da se sećamo naših junaka. Ovo je Srbija, jedna pesma gde ja zastanem i gde svi stanemo i gde treba da se sećamo ko su bili naši preci. Ovo je Srbija i vraćamo se razgovoru. Dragi moji, toliko je pitko kada imaš informacije, oduševili ste me, hvala, moram da se zahvalim pisanim medijima, malo pa podvlače, ona mnogo zna. Dobro, jednog dana idem ja let Beograd-Brisel, u redu, a Brisel zato što imam zaštićenu licencu za Miss Balkana, 4 jedinice u Brisel, okej. Tamo me sačekaju, ne mogu baš reći ljubazni na aerodromu, ali kada su vidjeli da sam smeštena u hotelu Alijansa, ko sam u stvari, merci, sve super. Prvi put sam u životu videla Srbe, naše građane, intelektualno obrazovane, gde mi je devojka jedna poslala neku porukicu, kaže, molim te, spasi me. Ja nisam znala kako to da spasim. Nisam znala kako to da uradim, zato što, ajde kažem, ja sam bila viša klasa, pošto sam pozvana po drugom nivou. Međutim, čovek koji spašava, prevodi naše građane, jer nije lako prihvatiti optužnicu ukoliko ne znate prevod, baš si ti Dejan. Pa ovo niko nikada nije rekao i to je istina, s obzirom da, pored toga što ja u Briselu predajem 15 godina, ja radim i kao ovlašćeni sudski prevodilac za srpski
hrvatski, bosanski, Da kažemo flamanski jezik, ex-Jugoslavija. ex-Jugoslavija, tako je. Radim kao zvanični sudski prevodilac i ovo sada nikada nikome nisam rekao, ali pošto si ti spomenula, da, i tekako idem po zatvorima. I pošto sam obaveštena, tako je, obaveštena si, digla sam sve advokate i to je, jel, ex-Jugoslavija, mislim, šta god se desi, znate šta, pričamo o ljudskim pravima. Kako ti da potpišeš nešto, ni znaš šta ti piše, ni šta ti dopisuje, znate kako, dok ne prevodite. Mnogo ljudi jednostavno padne i kada padnu, kada ih uhvati policija. Gde padne? Pa recimo u Belgiji. Ne, mi moramo da kažemo da ne promovišemo kriminal. Ne, taman posle. Sada ću vam reći. Samo štitimo da on ima ljudsko pravo. Tako je, i štitimo prava. Kada neko padne i kada neko nešto uradi, ne znam, to su već njihovi problemi. Ljudsko pravo je da imate svog prevodioca, ali tako, iz zemlje koje dolazite, a s obzirom da sam ja vrlo cenjen i poštovan i da radim iza ministarstva, da sad ne idem u detalje. Boga mi ću ja ići u detalje. Dragi moji, da mi raščivijamo. Taj reality lik, Dejan Kralj, to je ostalo negde u podrumu. Bajke su kod braće Adams, a emisija iz drugog ugla ide direktno u glavu. Izvoli. Pošto si rekla Dejan Kralj, upravo je to, ja sam spoj nespojivog i sada ću ti ispričati jednu scenu gde ja dolazim, policija me zove, ja ulazim i vidim čoveka, pa ja mislim da ima 2 metra, samo onako u tetovažama, bukvalno može da me... Klasika, dobro. Klasika, može da me pojede. Znači, to kad vidite facu, ja sam se već malo i to je, znači, bukvalno, žargonski rečeno, to ti bolje znaš, kako da kažem, ne mogu da kažem životinja, ali pežurativno. Da. Čovek me gleda. On bi da te mlatne kad te gleda. I da, kaže, ja tebe znam, ja sam gledao Ludu kuću. Kakve veze Luda kuća ima što ti ja spašavam život, čoveče. Ne, sad ću ti reći, kaže, ja sam gledao Ludu kuću i ja tebe da sam sreo na beogradskim ulicama. Mlatnuo bi te. Ne bi te mlatnuo, nego bi te ubio i polomio od batina, jer si me jako nervirao kao voditelj iz Lude kuće. I on sad pita, a izvini, šta ćeš ti ovde, je li ovo skrivena kamera? Ja rekao, ukoliko ti smatraš da je tvoj boravak u zatvoru skrivena kamera, ja bih volao da jeste skrivena kamera, ja bih volao da je ovo Luda kuća, ali nažalost ovo je realnost. Ovo nije Luda kuća, ovo je vaša kultna emisija iz drugog ugla i uvek znate da je gost, ujedno i muzički urednik, po Dejanovom izboru jedna numera, ovde se kuva. Sad, Deki, ono što me zanima jeste, ja sam imala dosta problema zbog tebe. Dobro. Što dobro? Koje vrste? Šta je dobro? Mislim, imala sam problema kao dobro, super. Hoćeš da kupiš majicu, koliko je to? Ali problemi su tu da bi se rešavali. Šta je život danas bez problema? Problemi su bili ti da ljudi uopšte su smatrali otkud on u emisiji iz drugog ugla, šta će taj reality igrač iz drugog ugla, šta će ta reality zvezda iz drugog ugla, zato što zaista sam znaš da i uopšte dovoljno je ukucati mi Svetlana iz drugog ugla, vidite sve naše emisije, međutim, niko nije znao ovo što mi sada radimo. Da si ti pre svega profesor, a ne reality zvezda, i negde sam shvatila da ti lagano ideš kao Nole, a ne nerviraš se kao ja kada te onako, reći ćemo žargonski, ispljuju u pisanim medijima. Ne. Znaš zašto? Zato što mene niko ne može da izbaci iz takta. Ja, koji sam inače diplomirani teolog, ja sam završio teologiju. Teologija je mene naučila životnim stvarima i naučila me je da praštam prvenstveno ljudima koji me ne vole i koji su moji neprijatelji. I upravo to praštanje, kada vas neko napljuje, a vi nahvalite tu osobu i kažete kontru,
On vas napada sa zlim, a vi mu uzvraćate dobro. Znate kako se kaže, kada vas neko napadne sa nečim što nije dobro, s lošim, i ukoliko vi uzvratite loše, loše će zaovek ostati. Ali ukoliko vam neko uradi nešto loše, a vi uzvratite dobrim, dobro će uvek pobediti, jer će svetlost uvek pobediti tamu. Ukoliko je neko bio u tami, to sam upravo bio ja zbog mnogo velikih životnih padova, ali zahvaljujući sebi, zahvaljujući Bogu i zahvaljujući... Pa kako je rekao, evo, pogledaj, nemoj da otkriješ gledalcima. Dobro. Ajde samo okreni se gore. Niko to ne vidi. Naravno. Šta si vidio? Kako kažu, Patrijarh Pavle, ako veruješ u Boga, čega se bojiš? Tako je. Ako ne veruješ, čemu se nadaš? Eto, to je Dejane, baš sam namjerno želela da, inače nemam običaj da mi gosti gledaju šta radim, ali uvek, pre nego što počne emisija, pogledam Patrijarha Pavla, upalim tamjan i ćutim. Patrijarh Pavle je bio svetac, bio i ostao, i jako mi je drago što u studiju imaš njegovu sliku. Kao što sam ti rekao, evo sad ja prvi put govorim, ja sam privatno, evo baš kao sad, dosta smiren, radim dosta neke stvari koji su sušta suprotnost reality show programima. Reality show programe i Kralj, Maska kralja je isključivo nešto što je moj hobi i nešto gde ja napunim baterije. Sad, Dejane, ono što mene zanima jeste kada neko, ja idem 2 puta nedeljno, gostujem, predajem dikciju i nije baš lako zadržati pažnju učenika, osim ako si im omiljen. Oni vole, oni me kažu, ona je ekstra, ona je opuštena i tako dalje. Međutim, između opuštenog i discipline, to je neka žilica tanka, tako? Kako ti uspevaš u tome? Pa evo, ja ću ti reći da sam ja 15 godina najomiljeniji profesor svojim učenicima. Oni mene gledaju ne samo kao profesora, već kao i prijatelja, s obzirom da predajem pravoslavnu veronauku. Jel dođeš tako obučen? Pa dođem normalno obučen. Šta je normalno? Pa casual, uvek znači casual, nije meni problem. Nije bitno, verujte mi, šta imate na sebi, bitno je kako se osjećate i ko ste vi. Stvari mogu da se pocepaju, mogu da se isprljaju, ali duša kada vam se pocepa i isprlja, tu nema leka. Stvar uzmete, operete, ali dušu ne možete tek tako. Trebate biti i ostati čovek i zahvaljujući svemu tome... Pa šta je rekao naš gore Patrijarh Pavle, budimo ljudi. Budimo ljudi i zahvaljujući njegovim rečima, ja sam čovek i trudim se da budem čovek, učenici me mnogo, mnogo vole i sada ću ti otkriti... Kako te oslovljavaju? Gospodine Stankoviću, tako se ovo i tamo, tako je. I sada ću ti otkriti... I kako onda, molim te, lepo, ne mogu više. Čekaj, mogu ti otkrijem samo još nešto. Nemoj ništa da mi otkriješ. Zamisli ti, neko te oslovljava gospodine Stankoviću i onda pročitaš na svim portalima strašne stvari. Oće Dejan, oće u Vladu, pa čekajte, ako je gospodine Stankoviću, on nije kafanska pevačica, on je obrazovan čovek. Zašto ne bi ušao, izvinjam se, ja sam se iznervirala, morala sam ovo da kažem. Znači, zato što ljudi imaju predrasude. E pa to je suština mog pitanja. Dozvoli, molim te ti odgovorim, tako je, i hvala ti na ovom pitanju. Sada ću ti nešto reći. Ja jesam Dejan Stanković Kralj i za sebe imam glumu i razne reality show programe, ali ja ako sada dođem kod tebe, ja sada kad dođem kod tebe, ja ću ti na stolu pokazati moje 2 fakultetske diplome teologije i pedagogije, pričam 5 jezika perfektno, 15 godina radim kao profesor u Briselu i sad kažite mi vi, Svetlana, evo vi mi kažite, pritom ja nemam potrebe kao neki koji žele da se bave državnim poslom ili da uđu u Vladu ili ne znam gde, pa rade svašta da bi gaze preko mrtvih, da bi došli do cilja. Slušajte, ja sam ispunjen čovek i ja nemam potrebe. Ukoliko neko ima predrasuda i smatra da je meni mnogo veći minus to što sam bio kralj i što sam radio Ludu kuću, nego što mi je veći plus sa te 2 diplome i zbog onoga ko sam i šta sam, onda ja ostavljam ljudima da žive u predrasudama, znate. Rekli su ljudi koji znaju ko sam ja privatno i koji mogu to da provale. Posle ove emisije neće živjeti u predrasudama zato što
kako ja volim da naglasim uvek, državni fakultet, zato što kada pričamo o tvom periodu, stvarno nije bio giga, mega, sega i ne znam nije kako se zove. I moj fakultet državni, gde smo morali tačni da budemo, disciplinovani da budemo i stvarno nismo kupovali diplome i posle tetovirali ljude kao hvala ti, Roki. Ali sada ću ti nešto reći, pošto su ljudi ovde puni predrasuda i sada će se gledati zapitati i reći, ok, profesor si 15 godina, zašto tamo nisi napredovao i zašto nisi tamo otišao? Gde napredovao? Pošto si u Belgiji, mogu da kažu ljudi zašto... Kako nisi napredovao, toliko si bio prevodio. A u vladi Belgije, šta ćeš ti tamo? Ja ću vam reći, ja sam prvenstveno Srbin i ja štitim i veliki sam srpski ambasador s obzirom ko sam i šta sam. Ja volim svoju zemlju i poštujem svoju zemlju. Naravno, ne bi bio ovde da ne voliš svoju zemlju. Naravno, i uvek ću biti na prvom mestu Srbin i uvek ću raditi za interese svoje zemlje. Dragi moji, za kraj razgovora, ova jedna da zagrmi i lagano završavamo razgovor. Svetlana, ovako, ono što ja tebe želim da pitam, s obzirom da je krenuo COVID i da sam ja pomagao u bolnici i to isto niko ne zna, pomagao sam teško zaraženima, gde sam se i sam zarazio na početku kada je bilo, nećemo pričati puno o tome, zato što ja to nisam radio da bi sad ja ovde pričao emisiji da bi se hvalio, radio sam zato što sam to osetio i svaki put kada ljudi padnu ja pomažem iz srca i duše. Ono što ja tebe hoću da pitam, čuo sam da si ti jako humana i dobra žena i da si takođe puno pomagala u prvom udaru COVID-a, to jest ovog koronavirusa, ali da kao ja nisi puno pričala o tome, pa mi reci, pošto sam ja sa tebi otkrio nešto malo šta sam uradio, kaži mi... Čuj mene. Kaži mi ukratko šta si sve ti uradila, a ja znam šta si radila jer sam čuo. Hvala na pitanju, nego mi je slatko kad ti pričaš, ja ovako kao da pričaš one... To je taj martovski, da kažemo, prvi udar koji je bio, dok se nije proglasio, svirao sudija kraj, je li tako? Ja sam volontirala. Svako jutro sam ustajala u 5. Moje divne komšije i sve drage ljude, pre svega sa Starog grada, 65+. Svako od njih, oni su lepi, mnogo su lepi ljudi. Imali su svoje navike, neko da šeta na Kališu, neko da pije rakiju, neko da kupuje svoje određene novine i odjednom su bili zatvoreni. Neko hoće sveže rotkvice i tako. I meni je to zaista pričinilo veliko zadovoljstvo. I taj moj šarm, kako sam ja s njima rekao, nemojte sad da padate, idemo, pobeđujemo. I sad je ostalo neki slogan, kad me vide da viču, idemo jako, idemo. Rekao, nema padanja, šta je bilo i tako. Naravno. Mislim da je to najmanje, što kaže i naša Biblija, zdrav čovek može sve. Tako je. Znate kako čovjek u stvari pronalazi svoju ličnu sreću? Evo, ovo neka bude ujedno i poruka za kraj. Ličnu sreću, dragi gledalci, pronalazite tako što pomažete drugim ljudima. Svi mi imamo neki greh i svi mi padamo, ali da bismo dobili Božji oproštaj, jedino što trebamo da uradimo, u stvari najveće, ne jedino, ali najveća stvar da bismo dobili Božji oproštaj jeste da mi oprostimo jedni drugima. Jer ono što smo mi uradili i Bog kad nam da Božji oproštaj ne može da se meri sa ljudskim. Bog će nam oprostiti ukoliko mi vrlo malo učinimo i oprostimo jedan drugima. Naše male za nekoga bit će veliko. Dragi moji, uvek kažem, mi smo svi smrtni, naravno, ovo što je Dejan rekao, ali da ništa drugo u životu dobro nisam uradila, samo 15 godina što reči oca Tadeja završno uvek pravim, pazite šta mislite, kakve su vam misli, takav vam je život. Vidimo se za 7 dana. Prijetno.